prednost od tim koji izađe van iz ove kuće. Dođi. E tako. Ajde. E tako. Skoči. Pa dobro, ima vremena. Dođi. Ja sam u stanju dođi, to da napravim za jedan sekund. Dođi. Za jedan sekund. Dođi. Što se tiče dođi. Ovog, što se tiče ajde. Ovog momka. Stavingeru, dođi. Vidi. Ajde. Ima skoči. Vremena. Ima ajde. Vremena. Skoči. Ima vremena. Skoči. Ima vremena. Hoćeš da skočiš? Kako ajde. Misliš? Evo tu sam. Skoči, ajde. A evo ti ćeš. Ajde. Skoči. Skoči. Kako misliš? Skoči. Kako misliš? Skoči. Skoči pičko jedna, skoči. Ja sam pička. Skoči smradu jedan. I šta ćeš? Skoči. Držat ćeš ruke iza leđa. Kome jebem te usta mrtva tebe? I bit ćeš... Kome? Skoči. Ajde, skoči. Jo, boću ti. Skoči jebem te usta te jebe mrtva. Skoči. Ti ćeš mene mrš usta te jebem. Pokazat ću ti ja koje mangu pijebem li te usta ta mrtva. Mrš pred smradu jedan. Stani, stani. Jebat ću ti ja usta. Vijećeš ti pičko ko... Vijećeš ti pičko ko je pravi mangu. Ti ćeš mene glumiš mangupa. Smrdo jedna, nisi mangup i moj malo. Posla jebem te usta. Te jebem usta, bre. Gledaj me u oči, pičko jedna. Gledaj me u oči da te vidim. Da ti vidim te pičkaste oči, zecu jedan. Zecu jedan. Da ti vidim oči. Da ti vidim oči, pičko. Da ti vidim oči, jebem te usta. Ajde, evo, vidiš mi oči. Da ti vidim oči. Ajde, išta. Drolja jedna muška. Ja sam drolja. Da ti vidim oči. Pičko jedna, smrdljiva. Jebačice jedna. Usta te jebem. Ja ću tebi pičko jebem te usta, droljo jedno muška. Vidi ti oči, pičko, kao ćete to dvije godine. Droljo, droljo, ti si drolja jedna muška. Vidio sam prošle godine, šta ti?